Ćao, ko vidim koliko nas je. Mislim da smo sad svi tu. Tu smo svi. Ja predlažem da počnemo. Da, ne, samo sam htela da vas sve pozdravim, drago mi je što smo došli u ovolikom broju. I dalje bih prepustila, pošto na Novosadskom volonterskom servisu naši Opens volonteri znaju, što se tiče vas, takođe smo bili na prethodnoj radionici, tako da ja taj deo ne bih dužila, da li bih prepustila tebi reč. Eto ovako, dobar dan svima. Moje ime je Danijela Dačanić-Martić i ja radim u školi Milan Petrović već više od 20 godina i negde moje profesionalno usmerenje je da radim sa osobama sa smetnjama u razvoju. I dobili smo negde priliku da sarađujemo sa Opens centrom i iskreno sam pre svega iznenađena da ste se ovako u velikom broju odazvali i negde je ovo prilika da sa vama podelimo neka iskustva i naša znanja kako je to raditi sa osobama sa smetnjama u razvoju. Uopšte kada kažemo volonter, ja pretpostavljam da svaki čovek, kad bi neko rekao ja sam volonter, bi pre svega dao neku karakteristiku da ste pre svega jedna humana osoba koja je negde spremna da svoje vreme odvoji i pokloni nekome drugom zarad nekog cilja. Isto tako kada kažete nekome da je defektolog i da radi sa osobama sa smetnjama u razvoju, takođe se pripisuje ta neka pozitivna namera da nekome pomognete i da poklonite svoje strpljenje, jer puno strpljenja treba i puno vremena, tako da nekde tu u startu mogu da nađem neku vezu između vas koji ste negde otvorili svoje srce da pomognete i poklonite svoje vreme, a s druge strane i nas koji radimo sa osobama sa smetnjama u razvoju, da nam je to možda negde zajednička karakteristika. Cilj ovog današnjeg našeg druženja jeste u tome da pokušamo da vam približimo neke osnovne osobine osoba sa smetnjama u razvoju. Ne znam da li ste vi imali priliku da negde razgovarate, sarađujete, družite se sa nekom osobom sa smetnjama u razvoju. Da li neko od vas imao? Ne. A ti jesi? Pa i u osnovnoj i u srednjoj školi u razredu imamo učenike sa smetnjama. I kako je ta osoba prihvaćena? Pa u osnovnoj nije bilo toliko dobro, mislim, bilo je dosta problema i mislim da je to dosta do toga kao što smo bili nezreli, ali u srednjoj već to dosta drugačije i onako, prilično se i družimo, imamo dosta komunikacije. Prosto ste vi sazreli, možete to da uočite i da se potrudite. Da bar potrudimo da što korektnije taj odnos izradimo. A da li mislite da su te osobe negde prihvaćene u našom sredini? Recimo sad kad bi se vama pojavila neka osoba, koji bi vam izazvala osjećaj? Ono što je moje iskustvo kada razgovaram sa ljudima, uglavnom je kada nešto vam je nepoznato, sad ne mora uopšte biti da govorimo o osobama sa smetnjama u razvoju, jeste strah. Kad nam je nešto nepoznato, mi se uplašimo, ne znamo kako ćemo, da li ćemo tog nekog da uvredimo, kako da pristupimo. I strah je obično stvar koja nas odbije. Znači, bolje da se sklonim, bolje da ne vidim, obično je taj strah od nepoznatog. Tako da je negde ideja celog ovog predavanja da mi pokušamo da vam približimo te stvari, da upravo negde postoje ta vrsta straha i odbijanja ukoliko budete bili u prilici da sarađujete sa osobama sa smetnjama u razvoju. Ono što je onako spontano se dogodilo jeste upravo to da su na ovo predavanje došli i naši korisnici iz radnog centra, to jesu osobe sa smetnjama u razvoju, oni su sa nama, tako da meni je to posebno drago. Ja se nadam da će se i oni uključiti u ovo što ću ja pokušati, kratko ću vam istražiti, prosto postoje fakulteti koji prvi 5 godina i bave sa ovom pričom. Ja ću probati da vam onako kažem neke osnovne stvari koje vas mogu da zainteresuju i prosto onako osnaže u neku ideju ukoliko budete bili u prilici da sarađujete s njima, ali eto već ste sada u prilici da ih poznate. Ja ne bih sad ovako da na početku stvaram neku tenziju kada se vi predstavljate, nego možda kad se ovako kroz ovo predavanje upoznamo, negde očekujem da ćemo se spontano onda međusobno upoznati. Ovdje vidite na prvom slajdu da smo mi napisali da će se baviti nekim preporukama, nekim najosnovnijim stvarima vama volonterima o osobama sa invaliditetom ili sa smetnjama u razvoju. Nastao je jedan priručnik koji ćete vi preko vašeg volonterskog centra sigurno imati priliku da se upoznate ukoliko vas ovo predavanje bude zainteresovalo, gde ćete dobiti te neke opšte smernice u radu sa osobama sa smetnjama u razvoju, a negde je cilj
da dobijete osnovne informacije na koji način treba da se prilagodi prostor, sam alati i sama komunikacija sa osobama sa smetnjama u razvoju. Mi smo ovdje negde pre nego što počnemo sa tim osnovnim informacijama, hteli da vam ukažemo da postoji dizajn za sve. Taj dizajn za sve se odnosi, možda ćeš ti Miro moći da me dopuniš, ali onako kako sam ja shvatila u konsultacijama sa Mirom, kada se bilo šta dizajnira, neki prostor, neki aparat, bilo šta, recimo da uzmemo sad autobus, vodi se računa da bude pristupačno za sve. Znači, mi polazimo od nas sami, da mi možemo da se popnemo u taj autobus, da mi možemo, ako ne možemo da sednemo, da se držimo, ali taj autobus je dostupan za sve osobe, i slabovide osobe, i sa kolicima, zato se vodi računa da on bude ravan onaj pod, dakle da li su svi autobusi, ovde imaju stepenište, čak i u onom redu vožnje, kada imate naglašeno je koji autobus je za osobe sa invaliditetom, da bi mogli kolicima da uđu, što se naravno odnosi na majke sa kolicima. Znači, jako su u današnje vreme vodi računa da stvari koje stvaramo i dostupne su širom broju ljudi, budu dostupne za sve. Naprimjer, ja sad Mira mi objašnjavala šta je to znači dizajn za sve i ja sad zaključavam auto i moj auto čuje se klik, znači zvuk, ali u isto vreme pale se i žmigavci. Ja dobijam dve informacije, ono što mogu da vidim i ono što mogu da čujem. Znači, ako osoba ne čuje, ima signal vidno da se zaključalo. Znači, dostupno je za sve, prosto mislim da su u današnje vreme i mobilni telefoni dizajnirani za sve. Čak i malo dete od 2 godine zna telefon, pa ko ne vidi dobro, mogu da se uvećaju slova. Zašto poruka se i čuje, ali i vidi, jer pokriva i čulo vida i čulo sluha. Dizajnirano je za sve. Sad ne bi vas previše s ovim informacijama davila, ali prosto negde da onako imate u svojoj svesti da su stvari oko nas nisu prilagođene samo za nas koji smo tipičnog razvoja, nego se vodi računa i za osobe koje negde odstupaju od tog tipičnog razvoja. Bankomati, takođe imate i zvuk, i sijalicu koja daje signal, pa bankomat nikad nije ovde, nego je ovde negde u ravni, pa čak neko i u kolicima može da ukuca tipu i da dobije taj novac. Ovde vam ne bi sad išla dalje, manje više da sam vam dala primer, ali ono gde bi ja onako htela da vas upoznam, ali slobodno mene prekinite, pitajte, ja bih volila da ovo bude interaktivno, Ljubice, naravno i ti slobodno. Ja bih govorila po nešto o osobama sa poremećajima iz spektra autizma, o intelektualnim smetnjama, motoričkim smetnjama, govorno-jezičkim, oštećenjem vida i oštećenjem sluha. Za svakog bi rekla po nešto i tu ću se onako da neke primere dam koje bi vam onako celoživotno ostale u nekom sećanju i da možda prepoznate. I ovo su samo onako neke ključne informacije koje će vas možda zainteresovati da nešto pročitate, a možda vi ste svi u srednje škole. Možda će nekog navesti da recimo studirate defektologiju ili nešto da se na tu temu bavite kroz dalji život. Govorit ćemo o tim vrstama smetnji koje sam ovde navela, kako da se organizuje radni prostor za te osobe, kako da se urede njihovi alati i uređaji i na koji način sa njima teče komunikacija. Sad, prvo ćemo krenuti sa osobama sa poremećajima iz spektra autizma i osobe sa intelektualnim smetnjama. Jeste imali nekad priliku da vidite, prepoznate neku osobu sa autizmom ili sa intelektualnim smetnjama? Jeste. Sad ja sam stavila ovako ove dve fotografije, a vi ćete mi drugari ispraviti ako nisam u pravu. Recimo osobe sa autizmom, ono sad prvo kad nekog vidite, to su uglavnom osobe koje nemaju nikakve fizičke manifestacije, da kažete, ako vidite samo sliku njegovu, uglavnom su lepo fizički razvijeni, lepo imaju lice, znači nikada po fizičkom izgledu ne biste prepoznali osobu sa autizmom, ali oni vrlo često imaju leptiranje rukama i često hodaju na prstima, već po samoj motorici, kako se kreću kroz prostor, možete da ih prepoznate. Samo vizualno da vidite njihov lik, ne bi nikada pretpostavili da imaju bilo kakav vid smetnje u svom razvoju.
Dok je recimo kod osoba sa intelektualnim smetnjama, ja sam ovde stavila osobu sa Downovim sindromom. Jeste viđali nekada osobu sa Downovim? Oni odmah po fizičkom izgledu vidite da su drugačiji. I ovde vidite, oni su nekako svi slični po fizionomiji kako izgledaju i vrlo često osobe sa intelektualnim smetnjama imaju i neku fizičku, pogotovo sindromi, oni su vrlo slični, određeni sindromi, jedni na drugi liča, kao što Downovci su prepoznatljivi. To je nešto onako najuočljivije što bi mogli onako na prvo da uočite osobu sa autizmom i osobu sa intelektualnim smetnjama. Ali šta je ogromna razlika između osoba sa autizmom i intelektualnim smetnjama? Osoba sa autizmom vam neće onako prići, tražiti komunikaciju, da li imaš žvaku, da li možeš da mi daš, hajde sa mnom, neće inicirati komunikaciju, dok osobe sa intelektualnim smetnjama su vrlo često, vrlo neposredne, pa nekada ta neposrednost malo i pređe neku granicu, oni će vam uvek prići, tražiti nešto, komunicirati s vama, biti topli, onako što se kaže socijalno lepljivi. To je ogromna razlika između osoba sa autizmom i osobe sa intelektualnim smetnjama. Jel možete da me pratite, sam vam razumljiva? Ja sam sad ovde, recimo, ako bi imali priliku da budete volonteri nekoj osobi sa intelektualnim smetnjama ili sa osobom sa autizmom, gledala da sažmem neke karakteristike koje se odnosi na jednu i na drugu grupu i ono što je onako jako bitno, ali pre svega bih htjela da kažem da hvala ti je mir iz tog nekog radnog prostora, da i kod jedne i kod druge grupe naših korisnika je neophodno da budu